Poslanici Skupštine Srbije razmatraju izveštaje Poverenika za zaštitu ravnopravnosti i Zaštitnika građana za 2013. godinu, kao i izveštaje o sprovođenju Zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i Zakona o zaštiti podataka o ličnosti, koje je podneo Poverenik Rodoljub Šabić. Na dnevnom redu sednice je izveštaj o radu Agencije za borbu protiv korupcije za 2013. godinu sa izveštajem o sprovođenju Nacionalne strategije za borbu protiv korupcije, koje je podnela Agencija za borbu protiv korupcije, kao i izveštaj o radu Državne revizorske institucije za prošlu godinu. Sve stranke u parlamentu najavile su podršku izveštajima nezavisnih regulatornih tela za 2013. godinu, navodeći da su oni doprineli jačanju demokratskih kapaciteta u društvu. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić izjavila je da su u proteklom periodu ostvareni pozitivni pomaci u zaštiti od diskriminacije, ali da stanje toj oblasti još nije zadovoljavajuće i da još mnogo posla predstoji u izgradnji tolerantnog društva. Petrušićeva je u Skupštini Srbije, gde je predstavila izveštaj o radu Poverenika za 2013. godinu, rekla da je u Srbiji na osnovu svih podataka najraširenija diskriminacija romske zajednice, i to strukturalna i institucionalna, ali da su prisutni i drugi vidovi diskriminacije. Prema njenim rečima, zastupljena je diskriminacija na osnovu pola i invaliditeta, a široko je rasprostranjena diskriminacija LGBT osoba. Petrušićeva je napomenula da se više od trećine pritužbi dešava pred organima javne vlasti i sa javnim ovlašćenjima. Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Rodoljub Šabić rekao je da građani danas od organa vlasti na svim nivoima dobijaju podatke, što je pre nekoliko godina bilo nezamislivo, ali i da je situacija po pitanju zaštite podataka o ličnosti više nego zabrinjavajuća. Šabić je, predstavljajući izveštaj o radu za 2013. godinu u Skupštini Srbije, rekao i da su osnovni problemi u slobodnom pristupu informacijama koncentrisani u državnim, odnosno javnim preduzećima. Zaštitnik građana Saša Janković rekao je pred poslanicima da Poreska uprava pri Ministarstvu finansija nije izvršila ni jednu od šest preporuka zaštitnika. Ombudsman je ocenio da bi situacija u oblasti zaštite prava građana mogla da se poboljša ako bi vlada Srbije počela da vodi računa o tome koje preporuke zaštitnika nisu izvršene.